Prema rečima Roberta Rezanovića, predsjednika društva Srpsko-ruskog prijateljstva Slovenska unija, organizacija manifestacije Dani slovenske kulture ima za cilj da karakterom svojih programa predoči građankama i građanima grada Pančeva i okoline najreprezentativnije kulturne vrednosti i obrazce slovenskih kultura, kao i razloge i načine za očuvanje, unapređenje te razvoj tih kulturnih vrednosti i tradicije svih slovenskih zemalja i naroda. Festival traje od 11. do 17. juna, a Pančevo je domaćin festivala koji nosi naziv Dani slovenske kulture. Ovaj festival, čija je svrha manifestacija i promocija saradnje svih slovenskih zemalja, jačanjem kulturne razmene i unapređenjem mobilnosti umetnika između svih slovenskih zemalja, počeo je sa promocijom knjige Slikovni bukvar pravoslavlja, autorke Olgice Stefanović, izložbe slike slikarke Nele Radomirović. Festival je otvoren predgovorima prvo direktora Gradske biblioteke u Pančevu Dejana Bosnića. Kulturna manifestacija Dani slovenske kulture ima za cilj da svojim internacionalnim karakterom predoči Pančevu, Pančevkama i Pančevcima, kao i svim ostalim građankama i građanima okoline, one najreprezentativnije kulturne vrednosti i obrazce svih slovenskih kultura, kao i razloge i načine za očuvanje, unapređenje te razvoj tih kulturnih vrednosti, matrica, kao i tradicije slovenskih zemalja i naroda. Prisutnima se potom obratio i član veća zadužen za kulturu grada Pančeva, Nemanja Rotar. Rotar se osvrnuo na teško istorijsko nasledje Slovena, koji su uvek trpeli svakojaka nametanja sa strane, naglasivši da se Sloveni bude. Sloveni se bude i pokušavaju da na jedan kulturni način prikažu svetu šta imaju, koja blaga posjeduju i da su to zaista veliki civilizacijski zamasi i da kažemo tu su zvezdani časovi čovečanstva koji su se baš stvorili na ovom podneblju gde su živeli Sloveni. Stoga se zaista iskreno kao čovjek radujem ovoj zamisli i ovakvoj manifestaciji, bit će ih, nadam se, još i moći ćemo da uživamo u dobrim temama, tu su odlični sagovornici, ljudi koji će nas uputiti u neka znanja koja nam možda nisu bliska ili koja nismo imali dovoljno vremena da proučavamo. O predivnoj knjizi Slikovni bukvar pravoslavlja, koja bi trebalo da ima mesto u svakoj kućnoj biblioteci, jer na najbolji način uči pre svega decu, ali i starije duhovnosti i moralnim vrednostima, a o tome je govorila autorka Olgica Stefanović. Njena knjiga je bedem zaštite pravoslavlja i jezika od stranih uticaja koja je propratila ovim rečima. Naša borba za opstanak ćirilice na ovim prostorima, nešto što je zaista bitno, iz nekoliko razloga. Naravno, najbitnija stvar u čitavoj toj priči je da na neki način država stane iza te borbe i da postoje, da je tako nazovem, i da postoje neki zakoni koji će prosto to regulisati. Ovo sve što mi radimo je iz ljubavi i entuzijazma, ali onako ponekad se plašim kada vidim sve oko sebe da to prosto nije dovoljno i zato bih nekako voljela da je više možda i ovakvih udruženja i ovakvih nekih susreta. Predgovor za knjigu napisao je profesor Damir Malešev, koji je svoje utiske na ovakav način objasnio. Pa kao što reče gospodin Vitezović, valja je srčano iskreno pristupiti i tradiciji, i umetnosti, a pogotovo svetinji, i bez nekog iskrenog nadahnuća i pozvanja bolje se i ne obraćati i ne laćati. Tako da jeste podvig. Kad pogledate samo na jednom svetovnom planu, u samoj srži nekog dizajna je da morate da poštujete konture, prirodu stvari koje su vam zadate. Kao umetnik imate neizdrživu potrebu da budete slobodni, da se iskažete, jer umetnost i nije ništa drugo nego izraz nadahnuća i slobode. Sada spojiti ta dva oprečna zahteva još na jednom planu, na planu kulturnog dobra koje je i svetinja, jer svi ti anonimni umetnici od pre par stotina vekova prvo su anonimni i svoje pobožnosti i skrušenosti, a sa druge strane njihov likovni izraz postaje opšte dobro, ne samo svetoslavlja, nego pravoslavlja uopšte. I kad gledate svetovnim očima, to je deo svetske kulturne baštine, a za pravoslavne hrišćane svetinje.
Pitali smo autorku šta je odredilo ovakav smer u njenom bitisanju i borbi za očuvanje tradicije, pravoslavlja i jezika. Olgica Stefanović, književnica, je to ovako objasnila. Pa ja mislim da je to nekako došlo samo od sebe. U stvari, bila sam u manastiru Studenica i jednostavno nešto me vuklo da je ta tema ono čime bih ja želela da se bavim. Mislim, ne mogu sada tačno da se setim, ali to je nekako verovatno nešto unutra u meni i ja prosto ne mogu ni da zamislim da radim nešto drugo. Prosto mi je to ono što volim. U detinjstvu Olgica prosto nije imala prilike da se dublje upozna sa pravoslavljem i religijom, zato je ova knjiga neka vrsta misije koja ispunjava podjednako i autorku, ali i čitaoce. Pa nisam, nažalost, imala prilike da se susretnem, zato što sam prosto jedna generacija koja to nije učila u školi, a drugo nekako odrasla sam u porodici u kojoj se to nije negovalo na taj način, naravno da se poštovalo, ali nešto više od toga nisam znala. Tako da je za mene nekako bila, ova knjiga na neki način je neka misija, kao što sam rekla u svom izlaganju, nešto što ja želim da deci ostavim prosto kao, ili podarim, da tako kažem, nešto, jednu lepu knjigu s kojoj će moći da odrastu i jednu knjigu u kojoj su sažete i lepote, dakle, likovna lepota i lepota reči. Dani